Pozdrav dragi narode, evo nas u novoj epizodi, kao što smo rekli. Kako ovo ide, evo ga. To. Pošto je jako vruće, morat ćemo da, otvorimo. Ta vruće, 13 stepeni, jeboli te država. Ne, toplo, druže, prokuo sam, si lud, bre. Nima sve što je preko 14 je vruće. Ole kako ore? Tako. Tako i treba. A vidiš da sve na upočku. Odakle da krenemo odavde? Ne, dođi kod mene. Iz moje brazde kreni prema gore, razumeš? Tako. Eto, da ti valjak bude na toj strani, a... Kraj pluga. Čekaj, uključen GPS. Šta biram, plug, a? Plug, ja sam ga saveo. Tako da mislim da neš imati problema. Krenu. Dobre. Ja sad idem na gore, je li tako? Da. Moram se maknuti da prođeš. Pa ako hoćeš, ako nećeš maknut ću se ja. Viš kako u brazdu ide. E to mi se dopada, posebno mi se to dopada. Kako u brazdicu ide. Vida kipa ja sam dovolj Andrić. Ko je brate? Pored kruha, a? Pa da. Punjavaj te šupe pa ćemo u jednom trenutku prodati sve toje šupe. Prosto su cene većinom sve zimi, Davide, znaš? Ima da sore ovdje, boga mi. Da, polako, ide, dvojica. Uradit će se. Jebe ga, ovo je iznenadni posao, šta da radimo? Da, to nije bilo planirano, šta? Šta ćemo? Viš, ide. Ide polako. Gdje nam je Džavid? Evo kuće se sklapa, vidir se i da kreće na njivicu. Opa! Eto ti ko je najvredniji, eto ti. Kaži ti meni Davide, jesi ti spreman da mi krenemo s crevima? Evo, jesu. Si provjeravao koliko imamo degistacije? Ma da malo troši, ali... Malo troši. Ima ću. Malo troši. Ima dosta. I više ne Da, nemam kući ni jednu kravu u štali, pa ne mogu da im koliko ima kući manure.
Ne mislim. Ima posao. Uj, evo, ide ovo dobro, ej. Što ne biš? Potpuno zadovoljavajući, vidi koliko smo se odmakli, brate. Veliki plug, šta je s tobom? Pa dobro, dovoljno. Sjedan brazdi, druže si lud. I lepo ga nosi, John Deere, nosit će ga. Da, imaju oni snage za to, oba. Optimalni su. Da, da. U bašti mora grožđe da se doda voda. Podsjeti me, Davide, ljubim te. Dobro. Koliko imam? 183 litra, dodat ćemo. Četre 2000 degistacije ima. Kako nema, druže. A malo troši, a? Ma malo, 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 baš malo troši. Još ako uzem u kombinaciju sa vodom, još manje troši. A mi nećemo, mi ćemo čistu degistaciju. A ćemo da vidite da uzemo da aplicira dve ili jednu? No... Jedno su li, nemam što se, zašto dvije? Dobro, dobro, pošto ima aplikacija da biraš da aplicira dve faze. Nemaš potreb za dvije faze. Dobro, dobro. Da te rorat će. Za trave ti kažem. Za trave, pa svakako samo na drugu fazu, mora samo jednu fazu prebaciti. To je to, da. Dobro, držim brzinu 12 konstantno, tako da je dobro. Da, da. Malo mi je brdo ovdje, ali nema veze. I to mi se sviđa kod ove mape što ima ovako brdovite njive. Ide, ovo dobro je, ja ti kažem, dosta smo odmakli, bit će ovo relativno brzo gotovo. Pa ide lepo, posle samo pobacati limu i setva da krene, slipi, ja bit će to dobro. Da, slipi mora se, brate, to će biti veselo. Koliko su oni sjači? Jo, ja ne znam, 3 metra, jel da vidi? A? 3 metra se sjeći na sliku. Čubora 2. Pa morat ćemo. Evo to ćemo da leasingujemo. Da, da, leasing, ništa kupovina toga. Ne treba nam to. Leasingovat ćemo to za slipi, pa... Znam i da ćemo da angažamo da nam dotera saksije. Pa letnje misliš. Sa gajbice? Gajbice. Saksije. Ili ću ja da doteram saksije, David nek se... Nek nauči nešto od ovog Markovića. Ma kakav Marković, bre? A sam opro Džođu, gle kakaj. Vidite kakav je dobro čist. Ne zevaj. Pa nisam to ja, to je David. Šta ja, šta ne mene svaljuješ krivici? Što zevaš, Davide? Šta ne mene svaljuje ti sad krivici kad ste vas dvojica? Ko bre? Uspavani i kad vozite ovdje plugove. Ne bre. Ja sam s plugove. Ko je što ovo zapravo?
koji normalan čovjek još radi sa plugom? Samo mi to objasni. Pa ja i Vrkoć. Pa obično normalni ljudi rade podrivačima. E ne, plug, plug. Plug je majka Mara. Vidi se da nisi. Zašto mene preskače? Zato što si na brdu. Onda zato jer vozaš plug. Da voziš podrivač pa ne bi preskakao. Čude, Davide, Davide, čude, Davide. Šta pričaš to? Šta deći to da pričaš? I Andrić ti pogubio u plugu. Ne znam više nikako treba... Pa ne, nego vidiš, gledaj kako mi preskače po glavu. Aha. Sjebo si prošli strag? Nisam. Jeste, jeste, kliže se plug, razumeš? I šta sad radim s ovim, aj mi objasni? Popravi. Okreni ga, idi ponovo prošli prohvat. Popravi. A kako kad imam jebeni valjak? Okreni valjak. Baš tako, vrat. Samo spusti i kreni pravo, bez GPS-a. I posle samo vrati i nastavi. Jeboga država u pičku. Tako. Tako, idi još, teraj, teraj, teraj. Eto. Sad ga digni, sad se vrati u rikverc, Andriću. Vidi ga. Andriću, digni sad u rikverc. Vrati ga, stavi ga sad u GPS, vrati ga, nek se ispravi onda opet. Šta se dešava ovo? Stavi ga u GPS, normalno, kako treba ići. Ne, tu. Tu, GPS ga stiga. Sad ga spusti i teraj. Daj. Opet ponovo. Krmi? Tresu se prozori, tresu se roletne. Da seri? Hoće spadne. Hoće spadne kompjuter sa poda. Hoće luja? Hoće. Ej, Andrić, Andrić. Mi ova crvena crta ne stoji dobro. Pa ta crvena crta ti je nebitna. To je offset samo. Može, može stati na nula. Ako ti kreneš prvi trak dobro, onda će sve raditi dobro. Nemoj ti, Davide, to da pričaš. I mišiš to. Pa ja prvi trak nisam krenuo dobro. Slušao sam Markovića. U suštini, orež uglavnom je bolje orat bez osjeti. Lepše ti radi. I bolje se slaže. Pa Marković je pravio ovaj GPS, nisam ja. Pa vidiš da nije stručan. Ja ni nemam da napravim GPS za plug, majke mi. Uklapa se, dobro je to sve. Zbog tog offseta. Pa ne moraš imati offset. Offset je jedino zato da bi ti kao guma upadala u trak. Samo da to ti je koji offset. Ali to ti je isto kada ti je. To je ti je bolje ako ti je u trak. Tuši ti, Davide, druži. U brazdu, da, slažem se. Ne trčka ti toliko kabina. Da. Jel tako, Marković? Daj, ne pričajte gluposti, šta vam je. Znaš, nešto pečat tamo iza mene, pogled? Pa što ne pokreš se pečat? Ne možeš da... sad si se zajedno. Tako, šupi čupati. Pa moraš ono sad iz tanjura da bude lepo. Ma šta, kad će sve dodi da limam neko? Da, opet tanjura, nije? Pa da. Što onda valjate to sa valjerima? Pa imamo valjak. Ko će da diže to? Stisne samo Y i on bez valjka ide. Ma ne, kad je tu. Ma ide, da, diže se valjak. Spakuje se. E, pa sjebo si me, Davide, sad na kraju. Što? Ti, Marković, što mi niste rekli odmah da digne valjak? Eka ga, druž. Što niste odmah pit? Ja sam što za uvijek radi valjak. Čujde, čujde. Neka ga, ljudi, šta vam je? Treba, to je dobro sve. Neću više da igram s vama. Zašto more? Zato što me zajebavate. Što mi niste rekli odmah da može valjak da ne radi? Što nisi odmah pitao? I to jest. To
si odmah... Preskačem i opet, gledaj ovo, brate. Pa druže, što preskačeš? Jeboga država. Pa nisi u brazdi, brate. Pa tako mi GPS ide, šta? Pa kakav GPS, druže? Kada je more GPS? Neću sad si imao i GPS pojeba, evo, znao se. Nisam dirao ništa. Ne, gotovo, sjebo si, druže. Kako ti misliš da ja sad igram kad si sjebo? Lepo, samo ovdje idem kući. I treba. Nek si mu sad pokazati. Šubičku, maternu, jebem ti. Šta me ovo jebe ko konja ovako, bre? Ajde, ra, druže, nemoj ide, ra. A šta ajde kad jebe ko konja, brate? Ne znam kako, Andriću, da ti saopštim, ali... Moraš da budeš profesionalan da te ne zajebaj. Tako mano je. U kurcu. Upravo to tako. Zaopšte, najbezbolnije kao ko sam. A ti mislim, nemoj da se ljutiš. Mislim, nemoj se ljutite. Vidi, preskače opet. Pa, jesi ti rekao da se izađeš iz GPRS-a i... Ako ću tako svaki put radim, koji će me da kura GPS, druže? Što nisam malo smanjen da je onda working video? Što se onda jebem po GPS-u radim, šta bilo? Ama, druže, ja, ori tako. Ama što nisi ti smanjio working video malo? Ne treba da smanjuje ništa, ne treba. U redu je sve, samo ori. Kad je profesionalac radi GPS. Pa mori tako, ne boj se ništa. Andrić, to da je profesionalac napravio GPS, on bi sad se slagao. Da vidim. Viš. Sad lepo radi. Ali hvata ovu knap. Oridera, druže. E, ko vas jebe kad nemate vazdušno sedište? Da. Za razliku od našeg prijatelja koji ima vazdušno sedište. Da, Olivera, on ima na 560. Sad kad mu mi budemo dali dildo, on će da stavi i da je nasmijem kroz selo. I kaže on. Gotovo, odmah. Razmišljaj. Stvara sliku, odmah. Što mu kažem, nađeš preko ležećeg, polako, onako i smiješ se. Ko je more? I onda čuti. Čude. Čuti prvo, onda... Jeva! Kada je prvo isprobao, pa onda komentariša. Ostao on sam u kanteru, znaš, David? I čovek. A dobro, ti su nas razvukli, tipa... Jednu smo pobedu imali, ono, bukvalno smo sve izgubili, igraju ljudi profi. Nije kad ti čovek pukne tazerom. Druž. Kad je on u vati bacio slušalice i sve. Živ se usro. Ja kažem, šta bi Olivere? A, ja sam se usro inače, jer sam gledao kako on igra. Kaže on. Samo se čulo, kaže, joj! Meni suze išli. Nekako vam preskočilo. Kako se neš usret, kad ti samo taser od jedan put iskoči. Ja sam se bio jedan put kad mi je na kutiji stojao. Ne znam kako su se popio. Upustaju se. Joj, za malo rekao ništa. Da se 200 likova jedan na drugi popne da se boostaje, ne bi se mogli tako izboostati ovaj popus. Ma može. Ne može, Andriću, nemoj me zajebavati. Valjda ja znam gde može, gde ne može. Stvarno smo mi ovo mogli orati bez valjka. A ne znači, koliko moraju biti krave stare za prodaj? Pa nakon što im prestane produkcija. Tad idu u klanicu. Mislim da će 24 mjeseca. Onda su za klanicu. Jo? I onda očekuju uskoro kravice za klanicu. Da, ima. Taman će i tijelo, pa kad one dođu, tijela će već preći u štalu. Da, znam.
Vidim Marković kako ostaje linija. Neka, neka, sve je to okej. Sve je to dobro, ne bojde raz. Sve je to dobro. Popravit ćemo i ne sekiraj se. Možda popravimo kad imamo valja. Ne brini, druže. Kad ti kažem, ne brini, ne brini. Gasi kompjuter, David. A ne, ali čujete vi kako grmi? Ja ne, ali gasi kompjuter. Ne, druže. Čujem kroz slušalice kako grmi. Obično ne čujem ništa, ali... Gasi. Gasi dera. Moj brat Marko, on gasi odmah čim grmi, gasi ti. Odmah, nema. I ja, tada gasim, druže, kad ima većih zgrada od moja. A to ti kažem, to nije kuća. Tamo ima više ljudi, nek tamo puto. Neće, pa ima više objekata oko mene. Uostalom, ma Maxi preko puta mene koji ima 45 antena na krovu. Nek da, udari u njega. Da, u neku ću da udari, da. To ti kao, na mojoj zgradi nema nijedna antena. Ali ima jedan kompjuter u zgradi barem. Ima kod mene. Pa to ti kažem, će u njega direkt spuci. E, ima možda kod ovih likova, što su dole sprati ispod mene. Oni su neki IT-evci, neki studenti, neki kupci. Pravili oni jednu žurku, Davide, znaš? Ja bi se išao na vrata. Usrali se svi kukjerom, rekao, ja radim sutra, gasi tu muziku, pobiću. Da, dobro, dobro, svi. Špiće, neću, ne pijem. Zabranio mi je lekar. Dobro, u redu. A dobri su momci, gde čurli ja, bre? Šta si ti radio, oni su još dobri, jel? O, dobro. Nema da vidiš kako je ovo vreme zajebano, brate. Vidiš da vreme nije normalno, brate. Bukvalno ti trebaju tangi, kabanice i gromobran u isto vreme. Sve, nema. Sve, brate. To moraš biti spreman na sve. Pa bukvalno, nosiš tangi, kišobran i gromobran. I kabanicu. Gromovi samo tu. A nemam kad ja to. I nemaš kad. Nemam. Boga mi kad meni ima ikad. Meni se ovce oslobodile skroz dole, sve razgradile. Da. Jer bebe ti drža. A čekaj, što se ono... Ovce kaže, kakve ovce kaže? Šta priča? Šta priča on kaže? A šta je bilo ono sa paletama što su bile... Euro. A nije ono na kamionu kad su bile ili gde su bile? A na kamionu, ono prvo što je bilo lomljivo, ono drugo nije. E, to. E, da. Kaže, aš... I što da on razmišlja šta je lomljivo, šta nije. Druž. Što ja kažem, kad smo istovarali, kontra je sad. Kaže, on... Kontra, reko Olivere. Sad je ono što je lomljivo napred, a ovo što nije pozadi. Tako je složeno u garaži, razumeš? Ja. Skonto je, znaš? Majko sveta. Druž. Bože ti sačuvaj, vrati. Biće ovde slipi, a koliko toliko, tako da smo okej. Ma biće. Čak susedi, mislim, niko nije sjeo slipi. Niko.
susjedi su nam loši. Pusti susjed, Merković. Susjed. Meni. Možeš. Imaš ti susjeda, Marković? Imam. Susjed. Tebi je sretan susjed? Nije, sretan susjed. Jeste tamo na onom Beogradu negdje čije? Tamo kod tebe negdje nije? Pa ne znam gdje je tačno. Imam vizit kartu, ali ne znam gdje je. A ne, ali on je negdje kod tebe tamo živi, breko, te ti živiš tu negdje i on živi. Zovem Poljove. Pa gdje živi sretan? Na Novom Beogradu. A što dolazi on kod tebe u ulicu? Pa da leči kjerove i mačke. Koje kjerove kad ti nemaš kjerove? Ima ovaj komšija preko puta i onaj pored mene. Bojci imaju po kjerove. I onaj do tebe, jel? Pa da. Samo Marković nema. Kako ti nije sramot? Ne, ne. Ja bi se stidio. Ne, ne, nemoj mi to, druže. To je to. Evi stvar odiže valjak. Jebe li ti država? A da, ima. Da ga spakuje. Nisam znao da možda... I mene neće da slušaš. Može, pa zamisli onim duplim plugovima kad treba u vratinu da radiš. Da ne pokida valjak, razumeš? Pa da, dođe do krajnje. Prednji valjak, a iza ti još uvijek radi. Zadnji. Pa da, ili obrnuto, nebitno sad kako, ali... Prednji ti diže, a zadnji ti radi. Pa da. Da ne bi pokidao granje. Mogu ono više ovako pokidaš granje nego onako. Reći ćemo realizam. Ti si pri kraju, jel da? Ba, ja sam završio, ja sad samo popravljam ovo što mi izjebalo. Eh, i ja imam još koji... Jao... Andriću, pa zna, ne smiješ to imati upaljeno. Pa jebemo državu. A što pališ zve, druže, šta ti je? Ne, pa tražio da dignem valjak. Pa znam, ali nemoj mi te priče, druže. Ne, već sredit ću to. Glavo mi se lome. Sređeno. Tražio sam slovo da digne valjak. Limit u files treba da piše, ili tako? Limit u fields, da. Joj, Andrić, ti je bolje da nisi koristio taj valjak što sam napravio od njega. Pa šta ću? Ne možda ostane linija na izvorama. Evo narode, približavamo se polako i kraju ove epizode. Ovo je malo te ne već spremno, sad će tu lima se baci da se ponovo uspremi i idemo da sejemo slipi sa dva sejača, to tako prosto mora. Šta ti je piše na F1 gore? Y, limit to files ili ne? Da, da, limit. Meni piše allow to create fields. E, to ću ja da stavim. Ajde. A? Ništa ti kažem, sunce mi bije u oči, ništa. To treba da piše David, evo ne pravi. E, ja sam popravio ovo, sada im da li negdje ostalo. Nije nigde, to je to. Sjebo si, druže, sve. Bežar. Eh, ja isto završio njivicu. Jel ovaj vidr snaš, jeste? Jeste. Da nisi rentao sam se. Eh. Eto ga ljudi. Poširne malo. Završili smo i ovu tablu. Idemo polako ka kući si. Čuš kako šalta? Tu je sad. Dobre. Tu je sad, op.
Može sedna kod tebe u taj traktor. Ne znam da li ovo ima passengera. A? Ima li David? Valjda ne ima. Probaj. Pa nisam ja još... Ne mogu da ukočim, bok te jebo, vidi. Pa ne možeš da ukoči, nema to ukočica. Nema. A gdje se osjelja ovaj... Widers? Pa nema ni sjedište. Stavi Widers iza onoga je, znaš? Operi ga i stavi ispred onog drugog Widersa. To nam tu stoji. Evo sad ću vidjeti. To je to narode. Viđamo se u novoj epizodi. Idemo, ja mislim da u sljedećoj epizodi sejemo silažni suncokret. To je to. Pozdrav svima.